Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani gradonačelnici, predsjednici opština, obiste se smrzli kao da je hladno, nema ni -5. Šalove neke nabukle, rukavice, te sede stalno u svojim toplim kancelarijama i samo od vlade traže pare. Jeste, jeste. Dame i gospodo, dragi prijatelji, hoću pre svega vama da se zahvalim što ste po ove hladnoći došli danas ovde, nedaleko od Bele Palanke, da vidite kako izgleda ovaj put. Hvala vam što se radujete tom putu. Obično ljudi misle da im donosi samo onaj put koji im prođe ispred kuće. A verujte mi da nam autoputevi donose najviše. Da nam donose najviše posla, najviše investicija. Da autoputevi otvaraju radna mesta u budućnosti. Da su autoputevi žila kucavica jedne zemlje. I mislim da ovo što smo uspeli u poslednje vreme da uradimo i ovo što ćemo da uradimo u 2016. godini, tu i od naše prijatelje Janisa, od aktora i od mnogih drugih preduzeća očekujemo još bolje rezultate. Dakle, smatram da pravimo jednu prekretnicu u savremenoj modernoj istoriji Srbije. Hoću da se zahvalim vama, poštovani radnici, i srpski radnici koji ste u većini, i grčki radnici na tome što ste vredno i marljivo radili i što mi danas možemo ovako ponosno da gledamo na ovaj put, da vam budemo zahvalni što ste poštovali rokove i što niste birali vreme i uslove pod kojima ćete da radite. Biće još mnogo teških dana, ali u tim teškim danima ćemo morati da radimo ne birajući samo 15, 20 ili 25 stepeni, zato što moramo da završimo i ovaj tunel Barancovo ceo put do Proseka, kao što moramo da završimo i sve do Dimitrovgrada. Dakle, mi ovaj put moramo da otvorimo u potpunosti, slušajte me, Đuroviću, u potpunosti do kraja marta 2017. Ostalo nam je 15 meseci, posle toga želim da udvostručimo broj turskih i putnika i teretnog saobraćaja, bugarskog takođe, želimo da zaradimo, želimo da naplatimo drumarinu, želimo da imamo više ugostiteljskih objekata, želimo da dovedemo nove investitore koji će da imaju neuporedivo bolju putnu komunikaciju, koji će da zaposle i Belopalančane i građane Pirota i Nišlije i mnoge druge. Dakle, to je nešto što je za nas od najvećeg mogućeg značaja. Želim vama, dragi prijatelji, da se zahvalim zbog toga što ste došli u velikom broju, u zaista hiljadama ljudi, čak i više nego što je bilo ljudi kada smo otvarali put na Radovac Han. To pokazuje da ne mislite samo na sebe, već da razmišljate o svojoj zemlji, o svojoj državi. To pokazuje koliko je volite i ja sam vam beskrajno zahvalan na tome. Uveren sam da ćemo u godinama pred nama pokazati da možemo ne samo da pravimo puteve i pruge, pokazati ne samo da možemo da otvaramo nove fabrike, već ćemo pokazati da i za penzionere, za one koji su završili svoj radni vek, ali i za ljude u javnom sektoru možemo da obezbedimo toliko čekani bolji život. Nije lako, ne postoji umešeno, pobešeno, ne postoji jednostavna, ne postoje laka rešenja. I ovaj put od 23,3 km autoput koji danas otvoramo, 12,7 plus 10,6 km, pokazuje koliko je truda i koliko je rada potrebno. Koliko su ruku nažuljali ovi radnici, ovi momci ovde sa desne strane. Ali ono što je za nas veoma važno, to je da nastavimo trpeljivo i strpljivo, da radimo još više, jer bez rada ništa s neba neće da nam padne. I samo ako budemo radili više, rezultati će da budu bolji. Niko nam neće doneti ništa. Ne postoji čarobni štapić. Ali uzdamo se u sebe, uzdamo se u svoju snagu, uzdamo se u svoju energiju, uzdamo se u svoj rad i možemo da budemo isti, ako ne i bolji, od onih koji su danas ispred nas. I samo nam je to potrebno. Rad, disciplina, ozbiljnost i odgovornost. I za razliku od mnogih drugih, koji umeju da čestitaju nove godine i koji umeju da govore mnogo lepše reči, ja vas pozivam da u 2016. radimo još napornije, da radimo više, da se radujemo ovakvim putevima, jer ovaj autoput ostaće i vašoj deci i vašim unucima. Niko neće moći da ga potroši, niko neće moći da ga izliže. Ovo se napravi jedan put i onda traje desetinama i stotinama godina. Ostaje nam da dovedemo nove investitore, ostaje nam da dovedemo još mnogo fabrika,
u neke gradove gde smo dovodili, ja znam da nikada nije dovoljno, ali se vidi razlika. Ako dovedete i obezbedite u velike gradove 5000 novih radnih mesta, u velikim gradima 5000 novih radnih mesta, i to je nešto. U manjim mestima ako obezbedite i 500 i 1000 radnih mesta, to je nešto. A starat ćemo se i posebne subvencije, kao što sam rekao, dajemo za 5 okruga. Piratski, Nišavski, Toplički, Pčinski i Jablanički. Nastavit ćemo sa tim, tih 5 okruga više neće biti. I to mislim da završimo u roku od 3 godine. Da više ne budu siromašni deo Srbije, već da idu u korak sa ostalim delovima Srbije, da se približavaju u Beogradu, ne po svojoj fizičkoj udaljenosti, već po svojoj ekonomskoj razvijenosti. I naš je posao da pokažemo da nam je jednako stalo i do Bele Palanke i do Babušnice, koliko do Beograda, Novog Sada, Niša i svakog drugog mesta. Tako ćemo da se ponašamo u budućnosti, uveren. Ste videli kako je ovim moćnicima, čelnicima opština, smrzli se, ne mogu ni da tapšu. Tapšali bi oni, ne mogu. Neke ne mogu, neki su dobri, a neke hoće. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dame i gospodo, dragi prijatelji, hoću da vam se zahvalim zaista na velikoj iskrenoj energiji. Hoću da vam čestitam otvaranje ovog autoputa i da vam kažem da samo ako se borimo zajedno i samo ako zajednički pristupimo rešavanju svih problema, možemo da uspemo. Ako budemo kukali i ako budemo gledali samo svoje, samo lične ili partikularne partijske interese, nikada ništa nećemo da uradimo. Mene ovde političke partije ne zanimaju. Zanimaju me putevi, zanimaju me fabrike, zanimaju me radnici, zanima me naša Srbija. Sa željom da napravimo bolju, uspešniju, marljiviju, prosperitetniju Srbiju, vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Želim vam mnogo zdravlja, mnogo sreće u novoj 2016. godini. Biće uspešnija nego 2015. taman kao što će 2017. da bude uspešnija od 2016. Posebno hvala vama, dragi penzioneri, kojima i danas nije bilo teško da dođete ovde i da se radujete otvorenju ovog autoputa. I to mi pokazuje kolika je vaša odgovornost i ljubav prema Srbiji. Hvala vam još jedan put, dragi prijatelji. Sve najbolje vam želim. Srećnu novu godinu i mnogo, mnogo kilometara autoputeva i još mnogo radnih mesta ovde na jugoistoku Srbije. Živela Srbija, hvala vam najviše.